Ja činim sve, ne mrzi me. Pevačicu Tanju Banjanin zatekli smo dok je na aerodromu čekala prijatelja Maksu Ćatovića, koji je organizovao odlazak umetničke fudbalske reprezentacije u Moskvu. Odmah smo je upitali čime će se baviti nakon što prestane njen mandat u Pokrajinskom sekretarijatu Vojvodine za omladinu i sport. I hoćuti, pomeri se s mesta. Jesi još? Jesam, još uvek sam. Do duše, pa evo, još uvek nije formirana vlada, pa tako da čekam. Kakva će mi biti sudbina. Pa šta misliš, kako će ti biti sudbina? Kako su prognoze? Pa mislim, proći ko Maksa u Moskvi? Pa vidim, sve je moguće i ništa nije isključeno, ali ja kontam, ako su pametni, zadržat će me. Nemoj lako da se preraš. Kaže da nije rekla zbogom ni pevačkoj karijeri. Nisam naopako, evo sad mi izlazi singl i juče sam snimila spot. Mene samo ne da, on je šokiran. Novu pesmu uradili su joj Aleksandra Milutinović i Voja Aralica. Meni to što padne s neba, bukvalno mi padne s neba, jer mene nema u medijima, nema me nigde, pa ne zaista. A to je posao, da, pa to ti kažem. A ovo je posao kao i svaki drugi, dakle moraš da ga radiš. A ja, pošto sam radila sve drugo i tako malo svašta i alava sam i hoću sve, onda je ovo nekako janjavalo, ali evo sad ću opet da se javim. Reprezentaciju koja se nije proslavila na prvenstvu u umetničkom fudbalu dočekali su rodbina, prijatelji i ekskluziv, a predvodniku tima Niši Saveljiću nije bilo jednostavno da uklopi različite umetničke senzibilitete članova tima. Odlično pitanje, jer je stvarno bilo na terenu dosta teško, osobno se igra na velikoj površini, dosta igrača i malo smo i trenirali. Evo, prvi jako profesionalac 20 godina sam imao povredu i primicača i zadnje lože, ali poslije ulazi trenera, zahvaljujući Serpaku koji mi je ukazao povjerenje. Iako je bio povređen, i Niša je ostavio srce na terenu. Imao sam ovdje protiv OFK Beograda i tamo sam dobio zadnje, ali sam predvodio poslije kao trener i moj prvi, da kažem, zvanični nastup sa mojom licencom i 2 pobjede. A da li su reprezentativci ludovali u Moskvi i bežali iz karantina ili su se trudili da održe imidž uzornih momaka? Morali su ranije da idu da spavaju, tako da je bilo sve po kontrolom, šalim se. Šalili smo se malo i imali vremena za sve uglavnom, ali bilo stvarno sjajno iskustvo i... Svako večer je bio organizovan neki koncert, predivno neka dešavanja, pa naravno svi zajedno smo. Najluđe žurke pravili su u hotelu sa ruskinjama. Pa kao i naše cure su lijepe su, fine. Bilo su posle nekog aftera, zvaničnog? Pa bili druženja, izlazili smo malo u grad, u razgledanje išli grada i bilo da kažem, sve fakultativno, ništa nismo imali organizovano, imali smo te šetnje i razgledanje grada, ali... Više smo se družili sa zemljama koje su učestvovale tu. Jer dosta učesnika bili i sam, da kažem, najveći provod bio u hotelu. Što mi treba, druge ne mogu da gledam. Iako je snimanje filma Pored mene završeno još pre prvenstva u Moskvi, glumac Nikola Glišić nije skidao pogled sa kolege iz Beogradskog dramskog pozorišta Miloša Petrovića. Pored mene sada momak koji je zadužen za, pa možemo slobodno reći, slogan, je tako, ove ekipe, a ona glasi Als Fußballer! 7-7 Alulu, 7-7 1-2, 7-7 Alulu, 1-2-3. Mlade umetnike pitali smo i da li su njihove glumačke sposobnosti došle do izražaja na terenu. Glumačke sposobnosti? Pa... Als Fußballer! Trojpec i Glišić su bili stub naše odbrane, da. Reci mi, onda nije čudo što se ovako prošli. Predstavnik Grand produkcije na takmičenju Milan Mitrović veruje da se naša reprezentacija predstavila u najboljem svetlu, ali i da ima vremena za popravni na narednom prvenstvu. Razvalili smo u tom smislu, uzeli bi zlato, samo da Italijani nisu poveli baš profesionalno. To je bilo kao da su mi poveli recimo Van Gogh da svira, a oni da su poveli ekipu običnih muzičara, je li tako? Uigrani tim predvođen Nišom Saveljićem u nadolazećim nedeljama odigraće i nekoliko humanitarnih mečeva.